Danas je vrijeme da Impe i Šone ponovo testiraju brovere u Brovul Starcu, ali na koji fazon? Znate i sami da smo testirali roboti protiv ljudi u Brovul Starcu, jel tako Impe, halo? Ja, tako je, nikad. Onda, šta smo još, ja, reći. Gdje ste, braću, jeste mi dobro, kak ste, jeste, sad možda. Ja, gdje ste ljudi, lajkujte video, legende najjači i lupte taj subscribe i upalite to zvonce, jer preko 60% vas nije to uradilo. A sad, znači šta smo testirali, roboti protiv ljudi, skupi protiv jeft, tinih i ja. Sad šta danas radimo, Impe, halo? Danas radimo cure protiv žena. Je, bravo. Znači, muškarci protiv žena, ja. U Brawl Starsu, koji su brawleri jači, znači, da li muškarci ili žene, uglavnom, znači, na koji ćemo fazon testirati. Pa imamo ovdje mapu, znači, evo, lično ja napravio ovu jednu mapicu, iskreno ne izgleda loše mapa, ali nije nešto, Bog zna. Znači, na brzinu je bila, čisto, alo, ba, majmune, pa vidiš ti čovječe da sam ja tu poredu kosturske glave, kutije, pa nema šta bola na alo, marš pajmo na jedan, šta je konjina? Ja treba poručio da mi ovako na početku, ali kasnije da mi to malo začinimo sa onim duelima, razumiješ? Može, pa vidi, u svakom slučaju, znači, posle će biti fajta, razumiješ? Znači, nakon nekog vremena fajt nastaje, e sad, kako ćemo igrat? Znači, jednu rundu ću ja da uzmem ženskog brawlera, jednu rundu ćeš ti da uzmeš ženskog brawlera, razumiješ? Može. I ovaj jedan kad uzma, evo, ja ću, ne znam, aj ti prvi reci. Znači, pošto ti tu... Koga ćeš? A ja ženskog. Ajde, evo, ja ću onda uzeti muškog i to Kolta. U stvari, čekaj, jel možemo birat kojeg će koji uzeti, ili? Ma uzmi koga hoćeš, brate. Aha, dobro, ajde, onda može. E, čekaj sad, a Riko, pa dobro, i to je muški problem, realno. Tako da, evo ga. Ja breko, ja. Riko, znači, to je to, mada robot je, ali podrazumiva se. Ajde, evo, ja sam uzeo Rika. Slušaj me, slane. Šta je, majmo ne jedo? Nemoj mi, Rika, koristio si robote, gdje sad baš ljude, onako muškaca. Pa to sam i ja konto, znači, onda Colt ide, ajde. Da vidimo, evo ja uzeo Colta Buraz. Evo ja redi. Koga si ti uzeo, koga si uzeo? Piper. U majmune jedan majmunski, majmune. Dobra, dobra za tebe, ne za mene majmune. I jao ljudi moji, e sad, znači ja mislim iskreno u ovom duelu da je Piper jača. Aj probaj. Dobro, ovo realno rušimo. E sad, ovo ne mogu ja da srušim. Da imaš mutaciju, mogu bi, ali ne mogu nijak. I ja, pa da imam mutaciju. I jao, Impe, kad te ne ubi, Buraz. Htio samo ovog to da dobijem. Majmunski. O, paz, nemoj se niti igrat, Impe. Ja sam one hit. 50 miliona puta. Impe, nemoj molim te, Buraz. Alo, hoćeš se ti nahila da ja tebe malo... Evo, brate. E sad, slušaj, kad krenim pucati, bježi, Impe. Dobro, aj. Pa majmune, nisam mislio da izbjegneš, halu. Aj, pano. Dobro, čekaj, trebam još malo, ne smijem sad, Impe, moraš malo na hila. Aj, pucaj ti. Još jednom, valjda, smijem. Dobro, dosta. Ja imam ovaj. Čekaj, nemam ja, majmune. Impe, mir se, ko boga te molim. U, dobro, to imam ult. E, ajde sad da testiramo. Aj, testiraj. Op, to ja rušim, realno, lagano. Šta ti radi? Ma ja i ti rušiš, Buraz. Jel ostalo? Ma to je to, čiji. E sad, jeste ostalo još nešto, Impe. Ajde, tri. Ostalo je da se pofajtamo. Ajde, može, joj, gotov sam, ljudi moji. Dobro. Realno, ovo je nasreć. Ovo je ništa, ja tebe ovdje nisam. Ajde. Može. Evo, ja odo gore. Ajde, spreman, Buraz. Ništa, ja ovdje. Dobro. Jel moguće da možda čak ima veći range? Halo? O, range, a koliki ti je konjino jedna. Jel ima veći range, brat? To je to, brate, ogroman range, halo? GG, brate, prvo. Jao, ljudi, dobro, ne vezi. E, sad ja mutanta uzimam. Koga uzmaš? Ja, muškarca, ja, dobro. A ja ću da uzmem, pa koga da uzmem, bože. Da li da uzmem Jesse, ili možda Shelly, ili Nitu. Čekaj, pa ima i dole još ovih ženskih brawlera koliko hoćeš. E, ljudi, ajde vi im dole u komentarima napišite, evo, taman jedan, znači, challenge za vas. Šta ti, ajde, govori. Znači, ljudi, ajde napišite šta vi mislite na prvu bez brojanja, kojih brawlera ima više, da li muških ili ženskih. Šta ti misliš? Evo ja uzem brawlera, ajmo ready. Evo ja sam, znači, ajmo ready. E, šta je? Šta je konju sad? Ništa. Jesi uzao ženskog brovdara? Ma muškog, gotov sam ente. Raspa. Ali dobro, sačkaj sad, ajde da vidimo. Znači, aj ti prvi udaraj glave. Ovo udarim. Dobro, realno ja sam sve. Ovo ništa, znači jedino sa ultama ništa niti nije. Ne radimo, šta radiš, ti skupljaš ultu, jel? Jel? Čekaj da i ja skupim onda. Ma ja sam banani, brad, nisam, kako nisam ni dopalo, ne? Dobro te! Pa čekaj, majmune! Ajde, skup. Stani. Bježi, pazi.
Moram još koji put imp. Aj, aj. Još malo vam fali. Uuuuj, sekunda, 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 e, bukvalno još jedan hit. Nemam još jedan hit. Aj, aj, aj. Čekaj. Stani. Aha, smijem sad, dobro, op, dosta. Eh, aj ti ultaj prvi. Evo. Ništa. Aha, dobro, pošteno, znaš što sam mislio da ćeš da uradi. Op, ja ništa, mislio sam da ćeš rekao da me napadniš, da ćeš da me ubiješ. Evo, gdje je dole, pa misliš gore, majmun? Dole. Gore? Pa ja sam gore. Pa ja sam gore. Aha, dobro, aha, dobro, dobro, ja. Ajde, može. Aj, može. Op, ti sa ultom prejak, brate. Al, realno, na long range ja sam. Šta meni radi, gadget? Aaaa. Dobro. I, dobro je, dobro je. Ne možeš, ne možeš mi prići, ne možeš mi prići, brate, tu je problem. Eh, ajde, opet ja odo sad gore. Ajde, 3, 4, sad. Ajde, može, sad sam ja gotov. Vidi ovo imper, ne idem puca, ba imp. Aha, dobro je, moja greška ljudi bila, 100%. Impe, nemoj, nemoj poraz. I ja, gotov sam ja. To. Ma to je to, ti imaš sve što ti je potrebno da me ubiješ. Ja ne znam šta ti oklijevaš više. Šta čeka, ba imaš ultu majmune. Ma nemam konjine. Ma jok, sad ako je nis napunio. Uuu, bravo, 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 dobro je. O, odlično, odlično, ali jak je Feng. Iskreno ja gotivim da igram sa Fengom. Jel? Evo, gdješ ti? Baš slabo, igram, ali ne vezi. Ajmo sad. Ajde, može, može, može. Pa ja igram, ali to ne znači da znam igrat ako igram, razumiješ? Uj, brate, ne stade mi ovo čudo, ej. Gledaj, 600 health, sam da sam imao još zeru. Zeru da sam imao duži ability, ne vezi. Dobar, dobar fight bio. Dobro, dobro je pjevat, valo. Valo, ljudi, ba šta je budali. Ej, aj sad ovako, koga ćeš ti da uzmiš? Aha, dobro, boli me briga. Znači sad ti ženskog provera uzmaš, majmo. Sad ja ženski rod znam, ja ću sad uzet, ajde. Koga? Ajde, ne ću ti reći. Pa ajde, dosta si više slušao, pa uzmiš. Alo, eto, čućeš, ajde redim. Stane ovako, dimo, koga ćemo, braćo, mako? Jo, ljudi, moji, braćo, moje, lajkujte video, ljudi, bez zezanje i pogledajte prošli video na kanalu, logično, jer što da ne. I pišite nam obavezno, ali obavezno, prijedloge i neke slične ideje dole u komentarima, znači, ovako tipa da testiramo nešto zanimljivo. Znači, što bi vama bilo zanimljivo za gledat, mi ćemo snimiti. Ko je gotov? Pa Impe, dva života ti imaš. Ajmo malo da testiramo. Ajde, ajde, ajde. Ajmo da testiramo, bam. Što je to, ba Impe? Molim. Promašio sam. Vidi ovo, Impe, šta je ovo? Ne radi. A radi. Pa radi, ali moraš malo bolje nišan. Dobro, to smo testirali. E, ovo ne možemo. Jedino ja možda malo sa ultom, Impe. Daj, odvam sad, točka. Uuu, sekunda, imam ultu, imam ultu. Ne mogu ni ultom, što je ovo? Ništa, jel, bješ sad. Pomjer se, bro. Aj ti probaj. Ma ništa. Ti ništa ne možeš. Ma jo. Dobro. Eh. Jesi ready? Ajde, ako već moramo. Aj, ajde. Ajde, joj, ti imaš ogroman range. Al meni, ja imam caku jednu, jedino me to može spati. A ti ćeš se kriti, brate. Pa moram, ja. Moram, ne imam, brate, druge opcije. Nemoj se ljuti, ali... Aj, nazve, čekat ću ja tebe, šta ću? Ma ja, dobro. Aj, malo. Ne mogu ja, ja te prišao, ali ne mogu, to je problem. Znači, ovo je sudar ovaj titana. Razumiješ? Dva različita ova stila. Sad sam ja, ljudi moji, bravo. Dobro, halo! O, brate, mili. Oj! Ma ne mogu ti ništa, čovječ, ne jeba. M, bazi, M imam više health-a. Znači, M, doduše ti više health-a imaš, Impe! Šta je? Pa dobro, brad, nisam očekivao da ćemo tom brzinom da hrinim. Čuj. Ma ne moš, ne moš, ne moš. Ma ne moš, ne da, druž, gledaj, molim te. To je to, dobro. Ali opet, mislim, pazi, jes tu u ovom slučaju jači, ali da si ti tipa bio možda, tipa Shelly da si ti bio, je tu bio problem. Dobro, Shelly, meni recimo ćemo sad duela, ali ćemo nastaviti. Ajmo, možemo duela, ajde duela. Ajde ti invajtuj sad, pošto i ljudi Impe napravili neku mapicu, pa sad nek Impe invajtuje. Znači, igramo ovo ono, također, braćo, znači, gledajte svi sljedeći video, znači, što će izaći, bit će brutalna stvar u Brawl Starsu, neću ništa da vam otkrivam. E, sad Impe, znači, sad igramo. Evo, ja napravio, ali ne, uj, dobra mapa. Čekaj, pa nije ovo je fabrička, ovo je fa... Šta je ba tu Impe? Uzmi nekog rulera. Koga da uzmi majmene, kakav je ovo mapa?
Uzmi halo. Isto muško-žensko, koga sad uzao, sad si muško, a sad žensko uzmi. Ja, brate, ovoj mape, ljudi... Jedno, samo ovo što sam napravio da nam ne propadne. Dobro, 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 dobro. Znači, evo, uzet ću samo sekunda, ne ište nam propazba, ništa, s ti ne skiraj. Ajde. Sad ja uzmam muškog provdara, gledam, opet otprilike... Ne, ne, ja sam muškog, aha, ja žensko. Ajde, evo, uzet ćemo, može ovako. Ajde, ready. Idemo. I, jao, Impe, halo, ja sam uzao muškog provdara. Lažeš. Pa Sandy, jel to muško ili žensko, Impe? Ima ona. I ima i botova. Sandy, jel muški ili ženski brother, ljud? Ne, dobra mapa ovo sa kosturskim glavama, svaka čast na ideji. Ozbiljno, burac, znači, znaš koliko me izbunilo? Nisam znao šta je u pitanju. Halo, ja poginu, Impe. Ubiše botovi brašno u nama. Halo. To, ubijte ovi, evo ovaj. To, dobro si ovo odradio, svaga tepča. Super, ma fantastično. E sad, znači, odlična mapa, iskreno za duela. Fenomenalna. Ajmo odmah zaginut. To je. Ovo, vidi ovaj budali. Jesi ti jel Kajper Charles, druži. Ljudi, znači, sad bi mene Impe ovo zbumlo, Sandy. Koju, šta, čemu pripada? Sandy je muško, ja mislim. I ja mislim da je muško. Uzmi ponovo ovaj žensko. Evo, uzimam, znači, ova će mapa bit. Ajde, da probamo ovako nešto. Ajde. Hajde, sut, idemo, ništa mi ne govori, znači bit će zeznuto. Koga se zao kolete? I jo, kako kolete, majmune jedan? EMZ, okej, okay, fantastično. EMZ, ide životom. Međutim, halo. Ne, Česti, idemo, mi igde. Jel to? Šta radiš ti tu? E. Što je najgori ja ovo kad uništim, ja sam u totalnoj banani, bro. Ti meni lagano možeš prići. Vidiš šta? Ja sam napravio grešku života. Kako? Ma ja sam napravio grešku života, evo kako. Au. Ne, probaš ga. Ljudi, fejske me stao, ali ne, vezi. To, Rocky. Ma bravo, šuti, ovo je na sreću bilo im. Ovo je na sreću. Iskreno, ja ne znam kako sam te dobio. Ja, ne mogu da vjerim. Znači, ne znam kako sam te dobio. E, ali vidiš, nešto više dobro. Ja, ne mogu da verim, glup sam. Jel moguće ovo? Glup sam, ko konj sam glup. Ne! Tu, dobre. Ko konj sam, mogao sam te ubit 20 miliona puta. Put, šut, bro, jes, mogu me ubit, bez zezanja. Ali ne, ali vidi iskreno, brate, znači ne igraš ni ti, ja ne igram ni ja sa ovim brolerima. Tako da, u suštini, znači nije neko mjerlo, ali opet dobro je. E, sad idemo, braćo moja, idemo... Braćo moja, upravo smo skontali da ne možemo da igramo duele, nego moramo ponovo da igramo ovu mapu i tu ćemo da zapravo igramo, razumiješ, jedan na jedan. A mogli duele igrati? Ne vezi, ne vezi. E sad, znači, Impe, koga ti uzmaš, dem reci? Ajde. Jackie, dobro, ja bi mogu uzeti... Evo, neću, brate. Ja sam magarac, ja sam konj. Pa dobro, ti svakako konj i magarac, evo ja ću Fenga da uzmem. Eto, jel pošteno? Pošteno, da, poštenije. Ne može biti poštenije, znači nema teoretske šanse. Evo, redi majmune, jedan ljudi, maje braćo, uj, gledajte šta je kosturski glava ovdje. Znači, halo. Ja, mi jedan do drugog dođi za godinu. Pa ima i to. Ti bacaš. Pa bacam, buraz, ali oćemo, ba Impe, halo, ti imaš krug. Uj, pa poziv. Sad ćemo bi ovo raščit, pa sad ovo, op. Ma ja. Ajd sad da se pofajtamo ko ljudi. Dobro? Šta je? Joj, buraz, meni je teško, ja ne znam gađat s ovim, to je meni problem. Halo, što ti to aktivirao? Ništa. Šta to radiš, vaj? Dobro, šuti, ovo je znači... A buraz, nije ulta odmah, nego sam te pogodio par puta, razumiješ? Pa šta, ne trebaš pogoditi 3-4 puta? Uj, kako se zeznu? Hop, dobro, to je to. Ma brate, mili, ne možeš biti jači odmah, ne znam. Impe, halo, što je najjači, pa jesi koliko sam helta imao, brate? Ajde, ajmo dalje, sad idemo. Opet ti, muško, opet ti. O, što je opet, a ti sad imaš nekog s kim bi igrao, jel? Ajde, redi. Koga da uzmem ljudima? Evo, uzet ću njeg, evo. Aj, živo me interesuje na šta će ovo da liči, da budem iskren. Ajde, mene zanima. Tako. Jao, majmune, jedan majmunski. I jao. Pa jeba, pa neće moći ove... I jao, ljudi moji, ovo mu nije trebalo nikako. Aj vam ti idu. Ja dok zamahnim, ti si mene ubio. Alo! Pa nemoj ovo da radiš, buraz! Al dobro, trebaš i ti prić. Mada ja mislim, ma ti is prebrz. Oj, kako je smiltu zeznuo! Oj! Bože, ja sam smotan, ja sam tebe mogu ubiti. Ja sam, ma ja sam smotan, buraz, ja sam tebe mogu da ubijem. Pa koji se ja međer?
Ne. Oj, bravo, okulaj ti. Bravo, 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 zezdovo smo s ovi. Ne, bože, vidi ovo, dva puta i ostane ipe podes, jel te? Isto ko men malo prije, ne vezi, mislim ko tebi. Malo prije, dobro. E, sad, nemoj ba impe, halo, daj, nemoj sad, ajde vraćamo se, znači, nemoj komplikovat za situation, molim. Dobro, dobro, no problem. E, sad, joj, koga da ja uzmem, brate moj, jel stvarno ne znam impe više koga da uzmem, jesmo mi manje više istestirali sve. Ma ja znam sve, ali no, sekretno. Šta znaš sve? Ma znam. Impe, uzijet će jednog brodera sa kojim ti ne, neću ovog brodera, ništa ovo, zaboravim. Suniš, ma ništa, evo, uzijet ću ovog, ajde, redi. Ajde, redi, i manje priča. Evo manje, manje priče, moraš manje priče. Manje priča, manje priča. Manje, ima manje priča, ajde sad. Dobro Vasko, ajde. Jo Impe, baci ultu i rasisti nam sve ovo, je. Jaba. Pođeš biti op. Super. Odbi mi se ulta. Gdje se odbi? Gdje se odbi? Gdje se odbi, nemoj, ajde, pa hoće li se vrat? Eto je, vraća se ba. Vraća se, hoće, hoće. Nemoj to, vidim te šta radiš. Halo, jel to red majke, sad mi reci. Eto, imaš ultu, ajde. Ajde sad. O, vid stana, vid stana. Vid stana. Dobro. Ma dobro, dobro, ne, šans je realno. Pa da te baci medvjeda ti dok se boriš sa medvjedom, to ti je to. A, zeznuo sam s ultom mojom. Jesam, jesam. Što joj ja te zeznuo? Ajde! Ajde! To, dobro je, stanuo sam te, stanuo sam te! Ma daj, pa zato nije htio... Halo, ba majmune, ti čvok udarim da ne bude dobro 16 dana konjino jedna. Nijem rolera jednog, niješ me, nije šanse da me... Koga ćeš uzeti? Priđiš, ma meda nije šanse. Halo, sad uzmaš muškog brodera, jel? Ženskog, brate, sad sam igrao s muškog. Aha, jest, jest, stačno, izvini, ja sam malo se zbunio. Aj, dobro, znači, evo ja ću sad uzeti, ja ću sad uzeti koga da ja uzmem, ljudi moji. Koga ćeš? Ajde da vidim, ajde ništa te pitao nisam. Ajde redi. Ajde evo ja redim. Ajde nek se redi, dobro je, to je bitno, to je važno. Ja gotov sam. I jao, gotov sam. Ja gotov sam. I jao, i jao. Ajde ba impe, otkucam, ja znao da ću ti opet nju, pa trebao s novog problera uzeti. Ja gledam da ne igram dva... Pa igrao ste će jednu s nju. Ma nisam. O impe, alo, mala. Jaj. Gotov sam, brat. Mo nemoj molim te. De, sačkaj, pust me bare malo da se hila. Evo. Sad ću ultom, gledaj sad. Dobro, dobro, ne vezi, ne vezi, ništa sam skira. Sad ćeš se ti smijat. Pravo si loš. Sad ćeš se ti smijat. Ovo da te pogodim. Pogodi malo. Jo, ja dok dođem, ja tebe ti s mene ubio. Halo! Otkud tebi opet ulta, ba impe? Gdje ti men to rec? Vidi, pogodit ću te 100%, gledaj sad. Otkud da ćeš me pogodit? Ovo što opet da te pogodim? Ma ubio si ti mene. I jao, to je to, bravo. Ne mogu, ne mogu. Nemaš me baš. Alo, majmune, jedan balan izgubio šesti šutu, ne progovaraj. Šest puta. Ma ne progovaraj, balan pustu. Pa normalno da ćeš napraviti, nisam mogao ti prijis nikako. E sad, znači, ajde, ja ću uzeti, ja ću uzeti. Ti sad muškog brawlera. I ja ženskog, i to će da bude i posljednja. Znači, za ovaj video. Čekaj, ajmo. Pa impe, ja stvar ne znam koga da uzmem, brate. Pa ti smotan, ja znam unaprijed. Šta ja? Šta je? E, impe! Čekaj, stvarno ne znam bro, evo uzet ću nju, ajde marš tišina da te ne čujem, konjino je jedna, ajde redi. Gledaj mi sad brawler, gledaj sad kako što je... Edgar, nije majmun, dobro. Ja. Jako je majmun, majmun je prejak, znači, majmune je jako zeznuto pogod hitat. Vidio? Ali može se tu nešto napraviti, šta je? Vidi, ne mogu skočit! E, ja ne mogu skočit. Ne mogu ozbiljno. Aaaa. Al mogu preskočit? Moš. Uj, brate, vidiš ti, ja čovječe, ne... Uj, kako to? Kako to mu pomaša? Vidi ovu. Dobro. Nijem jasno. Čekaj, moram ja malo ovdje ljudi moji taktički odigrat. Mada ne ovdje neki taktiki. Sad, hop! A brate, mili. Uj, vidiš, eto ja sam sad failu. Dobre, bravo! Bravo, majstore! Bravo, Shelly! Bravo, e sad sam gotov. Jel to ti imaš ult? Prekinuo sam ti ult sad, jel. Ouu, kako? To, dobro, hvala. To je to, alo, nije fair, stvarno nije fair. Ljudi moji, nadam se da ste iskreno uživali ovom videu. Ako jeste, ostavite like, podsjetite na kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!